Dobro jutro, dragi moji, dragi moje. Jeste li se naspavali? Nadam se da jeste, zato što ćemo danas da se družimo sa još jednim videom koji je inspirisan u razgovorima sa vama u proteklih nekoliko dana kada se vi meni javljate da vam gledam u šolju, karte, tumačim snove i generalno rešavam vaše emocionalne probleme. O čemu ćemo danas da pričamo? O jednom pitanju koje se često provlačilo kroz ta ženska gledanja u proteklih nekoliko dana kada praktično dolazi do sukoba onoga što žena jeste i onoga što muškarac koji je predmet njene želje jeste. Tako da dolazi do sukoba ta dva karaktera i ako se u partneru pronađete karakter koji je nekompatibilan sa vašim karakterom, onda tu dolazi naravno do problema. Imate dve opcije, da se prilagodite karakteru svog partnera, odnosno partnerke, da biste opstali u toj vezi. I to preporučujem u slučajevima kada karte otvore da je vaš partner ili partnerka kvalitetnija osoba od vas, pa će iz tog razloga, ako se prilagođavate svom partneru ili partnerci, to značiti vaše napredovanje intelektualno, emocionalno, karakterno, u svakom pogledu. Jer definitivno postoji ta patologija, da tako kažem, nesvesna, svako od nas da želi kvalitetnijeg partnera pored sebe i to je odgovor na sva vaša pitanja odakle sva ona ljubomora, odakle ona posesivnost i opsesivnost. Znači, biramo kvalitetnijeg partnera od nas. Oni ljudi koji imaju nerealnu predstavu o sebi idu po opciji biram partnera koji je meni primeren. Ali to je baš odgovor na vaše pitanje, kao što rekoh u proteklih nekoliko dana kada ste se vi meni javljale da me pitate zašto je vaš partner posesivan, opsesivan, bolesno ljubomoran, preterano zahtevan, zašto imate osjećaj da on ne zna šta hoće, da konstantno povlači granice i pomera granice u svojim zahtevima i da vi šta god uradile ne možete da budete dovoljno dobre i ne možete da imate svest o tome da možete da se opustite, da je veza ok, stabilna i dobra i da će vaš partner biti zadovoljan time i ostati u vašoj vezi do kraja vaših života. Problem je, kao što rekoh, u tome što mi biramo, naravno, baš sam sinoć kuckala sa našim prijateljicom ovde i baš na tu temu. Znači, definitivno ona je žena koju kad biste pogledali, jer je javna ličnost, znači na svim intervjuima koji je dala, znači je osoba koja je izuzetno prvo intelektualno jaka, drugo karakterno jaka, treće principijelna, četvrta uspešna u životu. Znači, i kada takvu osobu pogledate na televiziji i svim, kao što rekoh, intervjuima koje je ona dala, vi bi ste rekli da ta je osoba definitivno osoba koja zaslužuje muškarca koji je u njenom životu. To biste vi rekli, to bih i ja naravno rekla, jer definitivno njih dvoje su jako lep par i definitivno i po intelektu i po snazi, sposobnosti da stvore i da steknu i materijalno gledano, znači njih dvoje su ravnopravni. Ali problem je druga stvar, ono što mi zaista mislim o sebi. Kada osoba nema mišljenja o sebi kakvi drugi ljudi imaju o njoj, onda dolazi do problema. Da se osoba ponaša sasvim drugačije u vezi nego što se profesionalno ponaša. O tome sam vam već govorila u ranijim videima kada sam rekla da recimo možete da imate pored sebe doktora nauka, a da je potpuno promašen slučaj za vezu, za brak, za neko emocionalno povezivanje, a briljantan u oblasti svog delovanja, poslovanja, znači i svog interesovanja. Tako da te dve stvari se po pravilu razlikuju, a vi kada čoveka doživljavate kao celinu, vi ga gledate i kroz njegov profesionalni status, kroz materijalni status, kroz porodični status i ne zaboravljate jednu izuzetno važnu stvar. Neki ljudi, da bi bili to što jesu profesionalno gledano, moraju da budu normalno dobri glumci. Ili to, ili da propadnu. Znači, nauče da svojoj
kako da bih vam rekla, interesnoj sferi, znači ljudima koji su zainteresovani za proizvod koji ta osoba prodaje, plasira, usluge koje pruža, ponudi jedan svoj karakter i jednu svoju stranu koja zaista nije fake, znači to zaista ta osoba jeste, profesionalno gledano. I naravno da zgrne silne pare, stekne uspeh, bogatstvo, šta god, znači status, šta god, a da emotivno bude potpuno nesređeno i neuspeo ili neuspešna, zato što to ne ume sada da prenese na svoj emocionalni život i tu se ne snalazi, tu je trapav ili trapava i po pravilu pati i po pravilu bude usamljen, čak i ako je u vezi, ako je u braku i po pravilu ponaša se čudno svom partneru ili partnerci i jer uporno pokušavate negde da napravite balans između profesionalnog njega i emocionalnog njega i to vam nikako nema ravnotežu. Kada te dve stvari odvojite, onda će vam njegov emocionalni lik biti mnogo jasniji i zgodniji za upravljanje i funkcionisanje u vremenu koje dolazi. Znači, moj vam je savjet da kada imate problem sa svojim partnerom ili partnerkom, ne gledate, a radi se o uspešnoj osobi ili bogatoj osobi, iz jake porodice osobi. Znači, moj vam je savjet da tu osobu ne gledate iz porodičnog, profesionalnog i materijalnog okruženja, nego odvojeno kao jedinku i onda će vam njegovo ili njeno ponašanje biti potpuno jasno i na taj način ćete biti mnogo sposobniji da sa takvom osobom se negde korigujete i da uspete da usmerite sebe, svoje ponašanje, svoje ciljeve i da sa tom osobom funkcionišete emocionalno bez većih trzavica i problema. Znači, kada te dve stvari razdvojite, bit ćete mnogo uspešniji u vezama sa uspešnim ljudima, a to je ono što danas, kao što rekoh, želim sa vama da razgovaram. Jer kao što rekoh, svako od nas ima potrebu da uđe u vezu sa bogatim, uspešnim, poziciono jakim, znači osobom koja je na nekom položaju, bilo da je direktorskom ili u politici ili je privatnik, vlasnik nečega. Znači, kada uđete u vezu sa jednom takvom osobom, vi tu osobu doživljavate, kao što rekoh, u njegovom profesionalnom okruženju i ne shvatite da te osobe su sasvim nešto drugo, emocionalno, privatno gledano. I ako dozvolite toj osobi da se opusti, prepusti, da vam pokaže svoje pravo lice, nekada su neki veliki politički ili ekonomski magnati jako nežni i ranjivi. Ja sam imala situaciju da su meni dolazile devojke koje su u vezi sa žestokim momcima, znači sa momcima koji su vezani za onu stranu zakona i koji su žestoki u svakom smislu, profesionalno gledano, a pravi pamuk kada je ona u pitanju, tako da su mi obično saopštavale da imaju fenomenalne veze, fenomenalne brakove, da su oni divni očevi, divni muževi, da su izuzetno zaštitnički orijentisani, da štite svoju porodicu, svoje dete, da bez obzira što možda se pojavljuju u klubovima sa raznoraznim devojkama lakog morala, sa njima se slikaju, ali oni te devojke prosleđuju svojim partnerima u poslu, tako da o njima nemaju visoko mišljenje, a imaju izuzetno jako mišljenje i jake pozicije vezano za svoju porodicu, svoju ženu koju čuvaju, da je ono što se kaže dlaka sa glave ne pad. I takvi muškarci definitivno jesu muškarci koji razdvajaju svoje profesionalno ja i svoje privatno ja. I kao što rekoh, takve muškarce njihove žene najbolje poznaju, znači poznaju sve njihove slabosti, vole ih zbog toga i njihovi muškarci vole svoje žene iz tog razloga što mogu pred njima da budu ranjivi na načine na koji je potrebno takvom jednom muškarcu da bude ranjiv. Ja se iskreno nadam da vi to možete da propratite što vam govorim, ako vam nije jasno i ako ste u vezi sa takvim muškarcima, a mnogo vas jeste u vezama sa takvim muškarcima, pa mi se javljate u tim online terminima kada vam gledamo šolju karte i tumačim snove, znači prosto ne možete da provalite šta on misli, šta osjeća, kakvi su njegovi planovi sa vama, zato što on pred vama i dalje ima svoju grubu onu masku,
drži vas na distanci, zato što bez obzira koliko vas volao, ne veruje vam dovoljno da bi mogao da vam pokaže svoju ranjivu stranu, ne verujem vam dovoljno da bi vam rekao svoje strahove, ne verujem dovoljno da bi vam rekao bilo kakve planove svoje za budućnost, pa ni planove vezane za vašu zajedničku budućnost, tako da po pravilu takvi muškarci vas zbunjuju i po pravilu zbog takvih muškaraca se vi meni javljate da vam ja gledam u šolju, u karti, tumačim snove. Ne biste li mogle da uđete u psihu tog muškarca, šta on misli, šta osjeća, i da biste znale na koji način da se ponašate, da li uopšte nečemu da se nadate. Po pravilu su svi ti muškarci zauzeti, znači obavezno su ili u brakovima ili u vezama ili obavezno okruženi devojkama i raznoraznim ženama, tako da opet vam nije jasno jeste li vi jedna u nizu, jeste li vi jedna od mnogih ili ste ta jedna koja mu je na srcu i koja će sutradan biti ona sa kojom će on provesti ostatak svog života. Znači, to su sve neka pitanja zbog kojih se vi meni javljate, zbog kojih ja vama gledam u šolju karte i tumačim snove i uspešno za sada vodim vaše veze u pravcu koji, eto, u ovom slučaju, znači ovih devojaka i žena koje su mi se javile, ipak sve te veze imaju budućnost u smislu brakova sa tim muškarcima. Ali kao što rekoh, njihovo ponašanje je još uvek hladno, još uvek distancirano i još uvek ih plaši i nisu sigurne šta da rade sa takvim muškarcima, da li da se opuste i prepuste i kao u fazonu vreme će odlučiti sve, ili da praktično ostanu isprepadane, da će eto poslužiti njemu samo za zabavu, da će ih eto iskoristiti da zadovolji svoje seksualne potrebe i nastaviti dalje, i da će praktično biti ponižene zbog toga što su samo jedne od mnogih i jedne u nizu i naravno i kompromitovane, jer još jedno pitanje zbog kojeg se te žene meni javljaju u tim online terminima jeste i da li ja smem da kažem da sam u vezi sa takvim muškarcem koji je recimo možda u politici, koji je možda neki uspešni biznismen, koji je tajkun, koji je kriminalac u najmanju ruku, koji je ili kontraverzan biznismen. Kad sam to pročitala, znači sahrana kontroverznog biznismena, znači ja sam rekla dobro, u redu je, znači nemamo više kriminalce i nemamo više kurve i sponzoruše, znači imamo starlete i imamo kontroverzne biznismene. Tako da eto, zapamtite ta dva termina da ne biste se negde obrukali i da ne biste nekoga obrukali, jer nekome reći da je kriminalac i mafijaš, a ne kontroverzni biznismen, taj bi se itekako uvredio, i nekoj devojci reći da je obična kurva i sponzoruša, ona bi se smrtno uvredila jer ona je starleta, a to je za Boga ponosno zanimanje i svi žele da budu kontraverzni biznismeni i starlete. Tako da eto, kao što rekoh, iz tog razloga, ako ste u vezi sa kontraverznim biznismenima, ako ste u vezi sa generalno biznismenima, privatnicima, političarima, osobama koje su na položaju, koji imaju neku funkciju, koji su finansijski jaki, vlasnici lanca restorana, lanca teretana, lanca ne znam čega, prodavnica, mega marketa i čudesa, znači i ti ljudi se zaljubljuju, i ti ljudi žele ljubav, žele osobu pored sebe koju bi voleli iskreno i koja bi ih iskreno volela, i iz tog razloga ćete vi uvek moći do takvih ljudi da dođete i sa takvim ljudima da uđete u vezu. I onda naravno kreću pitanja da li smete da im verujete, da ste samo da ste nešto specijalno u njegovom životu, ona jedna u nizu i jedna od mnogih. Eto, danas sam o tome željela sa vama da pričam. Pišite mi ako imate takvih problema. Znači, da li imate problem sa tim da shvatite koja su iskrena prava osjećanja i pravi planovi vaših partnera, ili vam to još uvek predstavlja problem? Ako vam predstavlja problem, javite mi se za te online termine. Broj je za Viber i WhatsApp +381 61 15 28 432, pa ću vam ja reći da li ste jedna od mnogih, da li ste jedna u nizu, da li smete da javno objavite da ste u vezi sa jednom takvom osobom, jer
jer svako od nas voli da se pohvali, to nije ništa ako se ne pohvalimo i pred drugaricama i pred prijateljima, rođacima da smo u vezi sa takvom jednom osobom. Znači, da li smete da se pohvalite, a da sutradan ne crvenite pred svima kada on objavi da je u vezi ili čak se i oženio sa nekom sasvim petom devojkom ili ženom i vi budete ponižene zbog toga što ste eto u jednom trenutku pomislile da ste nešto specijalno, zato što vam je on složio dovoljno slatkih laži, jer njegov je posao takav da priča ono što neko želi da čuje, i vi ste na to nasele, zaljubile se, pogubile se i na kraju bile razočarene, prevarene i ostavljene. A da se sve to ne bi desilo, kao što rekoh, tu sam ja da vam kažem u kom pravcu idu vaše veze, u kom pravcu idu vaši brakovi, da li ste u vašim brakovima potpuno sigurne ako ste u vezama sa takvim ljudima, jer po pravilu žene takvih ljudi znaju da oni imaju ljubavnice i po pravilu, kao što rekoh, ljubavnice njih ne plaše, jer znaju da su pozicije žene jače od pozicije ljubavnice, ali ne uvek. Tako da ako ste u braku sa takvim ljudima i želite da znate da li vam je brak siguran do kraja života i da li to što on ima ljubavnicu je opasno za vas, da li zbog toga trebate da dramite ili da to samo pustite da prođe jer mu je jedna u nizu, javite se. Tu sam da vam odgovore na sva ta pitanja dam. Sutra se čujemo sa nekim novim videom, nekom novom temom. Pišite mi vaše komentare. Gledamo se, a do tada... ljubim i ostajte mi zdravo.